Dobar dan ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu Krigla Bar Kod. S vama je Bar Kod Krigla, malo promijenim, razumiješ. Uglavnom, danas radimo jedan drugčiji video na mom kanalu, znači tiče se s mobitelom, zove se nekoga. Uglavnom, šalim se ljudi, zvaću mamu, a neću vam sad otkriti šta ću reći, sad značite vjerojatno za pola minute jebote. Uglavnom, pa da vidimo materinu reakciju. Pičku mater. Već me strah. Zvaću na WhatsApp. Evo da ne bilo da ne zovem. Evo to mi mobitel pokvaren. To... Ajde, javi se. Halo. Halo mama. Halo? Halo. Halo, Jasper. Jel me čuješ? Halo? Jel me čuješ? Čujem te. Reci, šta je bilo? Joci, to ti to plače, šta je? Da. Jospe, da nije šta bilo Anđel? Nije. Napravio sam ja sranje. Ti napravio sam, šta si napravio? Znaš ono kad smo ja i Cela bili vani? Da? Ono prije 2 subote možda. Da? Mi smo išli s nekim curama van. Zašto si išao s curom na van, Jospe? Pa ne znam. Ali pusti to ni nije toliko bitno. Nek napravio sam dijete. Šta se radio? Napravio sam dijete toj curi. Jospe, ti nisi normalan. Ne znam, Ti nisi normalan, idiote. ne znam šta da radim. Pa šta te radiš? Pa ono što si napravio sranje, sad se batkad, znaš. Dok ćeš poguziti. Pa kak ćeš Anđelika pogledat u oči? Šta ćeš je reći? Kak si pogledat? Pa ne znam, govno sam od čovjeka. A jesi govno čovjeka. Jesi. Nisi jedno govno, ti iz 3 govneta. Možda i 4. Znaš šta? Razapeć. Oderaš te. A i svi normalan čovječe, šta je te? Kakav sranja ti radiš? Sad me mama nemoj istući. Ne znam šta da ti radim. Ja ne znam kako ću s Anđelikom, kako ću njoj naučiti. Ne znam, rećeš i onak kak si znao pravo sranje da ćeš i priznat. Pa ti nisi normalan, pa ti si idiot, onaj idiotski. Znam, mama. Kako ću tati naučiti? Ne znam kak ćeš, ne znam. Šta će on reći? To Možda će me tata pohvaliti. Tata će te jebat, znaš šta? Bože sveti, pa šta si napravio majke ti mile? Pa gdje nađe tu koja se, ne znam, ne mogu da, pa gdje je Cela bio? Pa s drugom. O jeste i pa i dašli u pičku maternu, ne znaš ko je veći idiot? Ali on nije valjda napravio dijete, bar još se ta nije ništa... Ti znaš šta je on pravio? Znaš šta, ti si idiot, kreten, nema riječ da ti kažeš šta si. Stvarno, ne znam. Žal. Anđelike, napućuju imaš lijep, jesi ti normalan. A tebe treba tući, ne da plati. Ne znam šta imam pored sebe i onda radim sranja. Ne znaš šta imaš, a sad ćeš znat. Pizdu materinu. Dijete. Dođe mali Bar Kodčići. Da, doće ti, znaš šta, kad i Kodčičić, kad ja sam zaokupim kolcom. Nemoj samo kolco. Mama! Prank!
prank, smijem se. Reka ću ti čaču, majke mi milika dugo. Reka ću ti čaču, materi sad, čao. Ćao. Ljudi, ovo vam popasla je bila povjerovana. Joj. Ljudi, to bi bilo to, neću odužavati sad video, tu neku odjavu radit. Nadam se da vam se video svidio. Ukoliko jeste, ostavite like, subscribe i to bilo to, brate moji, ljudi moji, valjda. S vama je bio Krigla Bar Kod i kraj je videa, te bro, šta da više pričam. Uživajte ljudi, volim vas Krigla.